Znamo da scenarijo nećete otkrivati, da imate klauzulu poverljivosti istog, ali znamo isto tako da glumite partnera Milici Pavlović, jeste, emotivnog partnera. Da li vam se sviđa izbor? Pa, izbor je takav kakav je, uh-huh, moj izbor, mislim, ali to ne znači da je izbor loš, naprotiv. Mislim, uh-huh, da su ovaj, producenti upravo napravili pravu stvar, ovaj, time što su dali Milici da igra ovu ulogu. Milica je jedna sjajna devojka, spremna, mlada, talentovana, apsolutno, uh-huh, talentovana, ne samo za pevanje, već i za glumu, tako da mislim da to samo može da bude plus što se ove serije tiče. Kaže Milica da su njene drugarice smrtno zaljubljene u vas, da stalno smaraju, da pričaju da ste najbolji frajer, ali da vas ona ne da, vaš komentar. Kaže, nećemo se poznati s drugaricom. Hvala joj. Dobro, da uozbiljimo priču. Danas je izašao intervju Zorana Marjanovića, znate ko je, o kome se radi, rekao da će tužiti organizatore, producente i tako dalje, reditelje ove serije, navodno skrna veliki delo njegove supruge. Da. Imate li vi neki komentar na to? Nikakav komentar nema na to. Njegovo, uh-huh, je to pravo, producenti, uh-huh, rade to što rade, tako da mislim da nek to renoni veša među sobom i neka to sudi, presudi šta misli o tome. Kako je ova serija? Šta to za vas umetnički znači? Znamo šta ste igrali, nikada ovako nešto niste. Nikad nisam dobio, uh-huh, nego ovako, prosto da igram kompozitora, uh-huh, i lovca na talente, uh-huh, ali da, jedna veoma zanimljiva uloga, kompleksna, uh-huh, veoma jasno napisana, izdefinisana, prosto moje samo da to što su Nataša i Gaga napisali, da iznesete što bolje. Ali oni su optimisti, kažu, već krajem godine se nadaju da će serija ugledati svjetlost dana, vi se ne plašite korone, vi ste sigurni da će to... Nije da se ne plašim korone, ja samo prosto poštujem neke mere opreza i distancu, se trudim da držim, tako da sve ostalo je, sve je stvar sreće, prosto negdje, ili nesreće, sad sve zavisi. Trudim se da održavam svoj imunitet na najviše moguće nivou i to je to. I ono što mene zanima sad privatno, kad će nastavak Bese? Pa koliko sam ja shvatio sledeće godine, tek. Jedva počinje snimanje. Da, znam, svi mi čekamo.